Sponzori emisije. Šta je najveći uspeh vlade Srbije? Opšte promene u društvu, jačanje institucija i ukidanje statusa nedodirljivih i zaštićenih. Dobijanje datuma za početak pristupnih pregovora sa Evropskom unijom. A neuspeh? Nisu dovoljno vidljive ekonomske reforme. Rastuće siromaštvo i teška ekonomska situacija za koju vlada nema odgovor. Šta za Srbiju znači početak pregovora o pristupanju Evropskoj uniji? Nova, dobra šansa za sve nas da promenimo i sebe i društvo i to je jedan srednjoročni strateški cilj Srbije. Šansa da za nekoliko godina postanemo demokratska, uređena i moderna država, efikasna ekonomija i solidarno društvo, veliki civilizacijski korak, ali nije nepovratan. Tri ključna problema u pristupanju Srbije Evropskoj uniji. Ništa ne mora da bude problem ako mi ažurno i pripremljeno uđemo u pregovore i modele i rokove podesimo svojim mogućnostima i obrnuto. Vladavina prava, korupcija i nezaposlenost. Koliko će pitanje normalizacije odnosa sa Kosovom uticati na pregovore sa Evropskom unijom? Uticaće, to je političko poglavlje. Mnogo će uticati. Da li je vlada Srbije briselskim sporazumom de facto priznala nezavisnost Kosova? Nije priznala nezavisnost Kosova ni de jure, ni de facto. Nije priznala, ali će morati da promeni retoriku. Kako gledate na to što je Krstimir Pantić odbio da preuzme mandat gradonačelnika Mitrovice zbog državnih simbola Kosova? To je stvar lične procene sa kojom se ne slažem. Očekujem da će naši građani na severu dobiti odgovornijeg gradonačelnika. Vidim to kao odugovlačenje procesa primene briselskog sporazuma. Da li treba menjati Ustav Srbije? Ne vidim da je tekst Ustava prepreka reformama društva i daljem napretku Srbije. Svakako, ali ne samo zbog preambule. Da li Srbija treba da uđe u NATO? Većina građana smatra da ne treba, pa ne treba. Jednog dana svakako. Da li Srbiji preti ponovno uvođenje vize? Ne verujem u takav scenario. Srbija je dobar partner Evropskoj uniji za problem lažnih azilanata. Nadam se da ne, ali postoji pretnja. Zašto se toliko čekalo na rasvetljavanje ubistva Slavka Ćuruvije? To je pitanje za one koji su 12 godina vladali ovom zemljom. Očigledno je da su neki akteri iz tog vremena zadržali svoje pozicije kasnije. Da li u istrazi o ubistvu Slavka Ćuruvije treba ispitati i odgovornost tadašnjeg ministra za informisanje Aleksandra Vučića? Takvo pitanje može da bude samo iz kuhinje onih koji su 12 godina vladali ovom zemljom, ništa nisu učinili, a sada možda smeta to što je upravo Vučić taj koji je pokrenuo rasvetljavanje ovog zločina. Mislim da svačiju ulogu u tom vremenu treba preispitati, pa i njegovu. Šta ste prvo pomislili kada ste čuli da su Ivica Dačić, Hašim Tači i Catherine Ashton predloženi za Nobelovu nagradu za mir? Ne sećam se. Da je sve moguće. Pošto se pokazalo da princip i Evropa i Kosovo nije održiv, šta će biti platforma vaše stranke na sledećim izborima? Naprotiv, mislim da smo pokazali da je princip održiv, a platforma će se fokusirati na ekonomiju i ono što možemo da uradimo da svaki građanin oseti da može da živi bolje. Borićemo se za ljude, za solidarno društvo, za znanje, jednom rečju za Srbiju u Evropi, kao i uvek. Da li je posle sledećih izbora moguća velika koalicija Srpske napredne stranke i Demokratske stranke? Iskreno mislim da nije ni potrebna, ni moguća. To u ovom trenutku uopšte ne izgleda moguće. Ko će biti kandidat vaše stranke za gradonačelnika Beograda? Neko ko poznaje potrebe i probleme Beograđana, ko voli naš grad i ko neće da nas zadužuje i potkrada. Odlučit će glavni odbor po statutu. Opišite jednim pridevom Ivicu Dačića. Politički vešt. Vešt. Aleksandra Vučića. Politički odgovoran. Nepredvidljiv. Dragana Đilasa. Politički netalentovan. Poslovan. Kako vidite Kosovo za 5 godina? Kosovo i Metohiju za 5 godina vidim sa jakom, snažnom i brojnom srpskom zajednicom. Ne mnogo drugačijem. Kako vidite Vojvodinu za 5 godina? Kao motor ukupnog ekonomskog napretka Srbije. Kao bogatije i urađeniji deo evropske Srbije. Šta cenite kod druge sagovornice Dvougla? To što korektno i nepristrasno vodi Skupštinski odbor za evropske integracije. Inteligenciju. Šta joj zamerate? Mi smo politička konkurencija, njoj lično ništa ne zamera. Ne poznajemo se dovoljno da bih je nešto zamerala. Šta biste joj poručili? Da ono što kod nje cenim ostane njena politička osobina. Možda više tolerancije. Sponzori emisije.